sve vas pozdravljam i otvaram četvrtu sednicu Odbora za zaštitu životne sredine. Pre svega želim da pozdravim naše goste, predstavnike Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine, Danijelu Božanić, šef odseka za klimatske promene i Sašu Stamatovića, direktora Uprave za šume. Još nam stiže, dobro je. Zatim i naše drage goste sa zelene stolice, Gordanu Brun, Udruženje škola za opstanak i Vladimira Jankovića, UNEKOP Paraćin. Dobro nam došli. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Dobili ste saziv u kome sam predložio sledeći dnevni red. Prva tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju konvencije o Evropskom šumarskom institutu koja je podnela vlada. Druga tačka, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju Doha amandmana na Kyoto protokol uz okvirnu konvenciju Ujedinjenih nacija o promeni klime koje je podnela vlada. Treća tačka, informacija o sastanku predsednika odbora sa predstavnicima odbora Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu životne sredine. I četvrta tačka, razno. Da li neko od članova odbora ima predlog za izmenu ili dopunu predloženog dnevnog reda? Ako nema drugih predloga, stavljam na glasanje predloženi dnevni red. Da sačekamo, jel može? Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je utvrđen dnevni red četvrte sednice Odbora za zaštitu životne sredine. Od prisutno 13, 11 je glasalo za, dva poslanika nisu glasali, tako da smo utvrdili dnevni red. Pre prelaska na rad po utvrđenom dnevnom redu, predlažem da usvojimo zapisnik treće sednice odbora, održane 23. januara 2017. godine. Stavljam na glasanje zapisnik treće sednice odbora, molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje, konstatujem da je zaglasalo 12 od 14 prisutnih, dva poslanika nisu glasali, te zaključujem da smo usvojili zapisnik treće sednice odbora. Otvaram prvu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđenju konvencije o Evropskom šumarskom institutu koje je podnela vlada. Molim predstavnika Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine za odbor ukratko, da odbor ukratko informiše o ovom predlogu zakona. Evo, sad ćemo mi to. Izvolite. Reč ima Saša Stamatović, direktor Uprave za šume. Pa evo, kao što je u tekstu obrazloženja praktično dat, hajde da kažem, nekakav istorijat kako je ceo proces tekao. Još 2003. godine kao državna zajednica Srbije i Crna Gora mi smo potpisali sporazum o pridruženju mreži praktično Evropskog šumarskog instituta, jer on predstavlja jednu mrežu institucija koje su upućene međusobno na saradnju u oblasti istraživanja iz oblasti šumarstva. Po mom mišljenju predugo je i traja ovaj proces i mi smo na ratifikacije praktično u ovom trenutku zakonom samo ratifikujemo ono što smo nekad još potpisali. Ovo postoji definitivno potreba za pridruženje punopravno praktično članstvo, postizanje punopravnog članstva, jer članstvo se u ovom Evropskom šumarskom institutu dvojako organizuje. Jedno su punopravni članstvo i članice koje čine zemlje, a drugo članstvo su pridruženi članovi, to jest institucije koje se bave naučno-istraživačke institucije i naše naučno-istraživačke institucije još nakon potpisivanja sporazuma kao što je Šumarski fakultet i dva istraživačka instituta koje imamo iz oblasti šumarstva, Institut u Beogradu, Institut u Novom Sadu, one su još tada postale članice i na ovaj način praktično zaokružujemo gde se i naša država pojavljuje kao članica i postaje član saveta i može da utiče na odlučivanje na taj način u izboru projekta i da u puno mandatu i kapacitetu praktično participira u radu Evropskog šumarskog instituta kao mreže. Ono što je takođe bitno napomenuti je da zemlje članice nemaju troškove i obavezu plaćanja članarine, već se članarine finansira iz različitih izvora. Jedan od izvora su gde pridruženi članovi institucije participiraju donacije. Praktično mi nemamo finansijskih obaveza u ovom članstvu, tako da
ovo krajnje subjektivno, smo ovo trebali da uradimo mnogo davno. Mi smo ovo započeli prošle godine i usled, ajde da kažem, određenih ovih političkih situacija, promena vlade, malo se taj sam proces morao da ponovi ponovo pribavljanje mišljenja i nakon ovih pribavljenih mišljenja, evo smo, da kažem, konačno pred krajem ovog postupka donošenja ovog zakona. Ako bilo šta treba, tu sam. Sam zakon, verovatno to vrlo dobro znate, ima praktično tri člana, jedan uvodni član, sam tekst prevoda konvencije i ovaj završni član. Zahvaljujem se. Otvaram diskusiju, da li neko član odbora želi reći? Da li neko od predstavnika Zelene stolice želi reći? Jasno nam je sve to, da, potpuno jasno. Zaključujem diskusiju. Stavljam ovaj predlog, izvolite. Aha, vlada je izlogu. Samo polako, nije pušteno ništa. Samo vladu čekamo malo. Vladu može? Hvala lepo. Stavljam ovaj predlog zakona na glasanje i molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje i konstatujem da je u 14 prisutno 13 glasalo za, jedan poslanik nije glasao. I konstatujem da odbor odlučuje da predloži Narodnoj skupštini da prihvati predlog zakona o potvrđivanju konvencije o Evropskom šumarskom institutu. Da li se slažete da izvestilac odbora na sednici Narodne skupštine budem ja kao predsednik odbora? Hvala. Otvaram drugu tačku dnevnog reda, razmatranje predloga zakona o potvrđivanju Doha amandmana na Kyoto protokol uz okvirnu konvenciju Ujedinjenih nacija o promeni klime koje je podnela vlada. Molim predstavnika Ministarstva poljoprivrede i zaštite životne sredine da odbor ukratko informiše o ovom predlogu zakona. Izvolite, Danijela Božanić, šef odseka za klimatske promene. A da, svakako. Izvolite, Danijela. Zahvaljujem predsedavajućem. Dakle, Doha amandman na Kyoto protokol zapravo predstavlja međunarodni ugovor, da tako kažem, kojim se dopunjuje, odnosno nastavlja Kyoto protokol, koji je prestao sa važenjem 31. decembra 2012. godine. Znači, umeđu vremenu je nauka i međunarodna zajednica, tačnije okvirna konvencija Ujedinjenih nacija o promeni klime, pokazala da ono što je urađeno tokom Kyoto perioda, znači od 2008. do 2012. godine, nije dovoljno, te da je neophodno da se nastavi i da se ima kontinuitet u borbi protiv klimatskih promena. To obezbeđuje Doha amandman za period 2013-2020. godina. Ono što je zaključeno, odnosno što je sastavni deo, da tako kažem, i ovog zakona, odnosno amandmana na Kyoto protokol, jeste prihvatanje obaveza o smanjenju emisija gasova sa efektom staklene bašte samo industrijski razvijenih država, odnosno država sa ekonomijom u tranziciji, koje su praktično imale ovu obavezu i tokom Kyoto perioda. Drugim rečima, Republika Srbija nema nikakvih obaveza novih u smislu smanjenja emisija gasova sa efektom staklene bašte prihvatanjem ovog amandmana. Zašto je bitno prihvatanje ovog amandmana? Prvo, međunarodno pravo, odnosno sama konvencija, traži da bar 3/4 država članica konvencije ratifikuju, odnosno potvrde amandman, kako bi on stupio na snagu za one države koje su prihvatile obaveze smanjenja emisija gasova sa efektom staklene bašte. Drugo, verujemo da na ovaj način, znači, Republika Srbija potvrđuje svoju spremnost da učestvuje u međunarodnim procesima, pre svega procesima pod Ujedinjenim nacijama. A treće, ono što je negde možda od ključnog značaja, jeste da se neformalno, ali negde onako iza zavese, da tako kažem, povećava mogućnost dobijanja sredstava finansijskih iz međunarodnih i bilateralnih fondova, pre svega globalnog fonda za životnu sredinu i zelenog klimatskog fonda. Tako da, znači, pored toga što ne dobijamo nikakve obaveze,
u smislu smanjenja emisija gasova sa efektom staklene bašte koje mogu nešto da nas koštaju, dobijamo mogućnost da za aktivnosti smanjenja emisija i prilagođavanje na izmenjene klimatske uslove, znači apliciramo za sredstva, odnosno povećavamo mogućnost dobijanja sredstava i pored toga, znači, nemamo dodatnih obaveza u smislu plaćanja kontribucija, jer ih već plaćamo za okvirnu konvenciju i sam Kyoto protokol i članica smo, znači, konvencija od 2001. godine, Kyoto protokol od 2008. Ako treba još nešto, bilo kakvo objašnjenje, naravno stojim na raspolaganju. Zahvaljujem se i otvaram diskusiju. Da li neko član odbora želi reći? Dobro, da li neko od predstavnika Zelene stolice želi reći? Ne, dobro, jasno je, znači, potpuno nam je sve jasno. U suštini, to je samo produžetak obaveznosti koja je kroz protokol za one države koje su je to bilo predviđeno. To je Doha amandmanom urađeno, tako da smo mi u nekom kontinuitetu praktično kao zemlje prisutni sve vreme. I ovim potpisivanjem sporazuma u Parizu, koji je samo nastavak svega toga, mi smo pokazali da smo odgovorna država koja jednostavno prihvata ono što nauka ovog momenta kaže kad su u pitanju klimatske promene, mada tu ima, nažalost, to moram sad na odboru da kažem, ima i različitih stavova u svetu, pa videli ste i skidanje klimatskih promena sa sajta ove Agencije za zaštitu životne sredine Amerike, što je bukvalno sve iznenadilo ljude koji se bave ekologijom i kod nas i u svetu, i vidjet ćemo sad kako će to dalje ići, tako da očigledno još uvek dovoljno nema svesti da se ispunje one obaveze koje više bi trebalo da predstavljaju svest, a ne obavezu za spas ove naše planete i dužinu njenog trajanja. Mislim, to je nešto što pre svega zavisi od velikih država, manje od nas, ali mi smo tu da pokažemo to što je do nas. Zahvaljujem se na vašem izlaganju i stavljam ovaj predlog zakona na glasanje. Molim vas da se izjasnite. Hvala lepo, zaključujem glasanje i konstatujem da smo sa 13 glasova za, od 14 prisutnih, jedan poslanik nije glasao, prihvatili predlog zakonom potvrđivanju Doha amandmana Kyoto protokola Ujedinjenih nacija. Da li se slažete da izvestilac odbora sednice Narodne skupštine budem ja kao predsednik odbora? Slažete se to kao neka naša praksa, ali ja to moram da vas pitam. I otvaram treću tačku dnevnog reda, informacija o sastanku predsednika odbora sa predstavnicima odbora Skupštine AP Vojvodina za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu životne sredine. Želim da vas obavestim o tome da sam na inicijativu Branislave Jeftić, predsednik odbora za urbanizam, prostorno planiranje i zaštitu životne sredine Skupštine Vojvodine, 13. februara održao sastanak sa predstavnicima tog odbora. Sastanku je pored gospođe Jeftić prisustvovao i Ljubo Dragomišćević, zamenik predsednika odbora, kao i predstavnici službe Skupštine AP Vojvodine. Ja ću vam eto kratku informaciju dati. Gospođa Branislava Jeftić me pitala da li smo mi spremni da održimo zajednički sastanak. Ja sam smatrao da tu nema ništa sporno i da treba, da i mi smo otvoreni kao odbor da prihvatimo i primimo svakoga posebno kad se radi o odboru za životnu sredinu i prostorno planiranje AP Vojvodine, da čujemo njihove stavove, mišljenja, zajedno radimo, da i na tom našem nekom prvom sastanku smo se dogovorili da organizujemo zajedničku sednicu ovog odbora i odbora pokrajinskog, da razmenimo iskustva, mišljenja, predloge, da kad dođe novi zakoni koji nas čekaju, da ih aktivno uključimo u sve to, da se izgubi neka, što je možda u praksi čak bila i prisutna, neka polarizacija često puta s jedne i druge strane, malo, možda malo i obstrukcije na rad, ajde da kažemo. Nije obstrukcija, ali u praksi se pojavljivalo da se između republičkih zakona, pokrajinskih strategija nekad dolazi do neke kolizije, pa smo tu imali u funkcionisanju, ne mi, ali lokalne samouprave prilično problem. Znači, tako da eto, to želim da vas
samo dam neku informaciju, normalno otvorit ću diskusiju šta mislite o svemu tome, ali kažem opet, trudit ćemo se i ja mislim da se vi sa tim slažete, da budemo potpuno otvoreni i ako se pojave neke inicijative, čak i lokalnih samouprava ili bilo koga drugog, da smo spremni da razgovaramo o svakoj temi, tu ništa nema sporno. Pa izvolite, da li neko član odbora želi reč na tu inicijativu pokrajinskog odbora? Ja mislim da je to sasvim logično i normalno. Hvala vam lepo, zaključujem diskusiju, otvaram četvrtu tačku dnevnog reda razno. Da li neko član odbora ima neki predlog? Ako nema, hvala vam puno. Zaključujem četvrtu sednicu i bili smo vrlo ekspeditivni.